Milane, ovo su trenuci koji su u tvom životu, verujem, veoma značajni. Mlad si čovjek, rođen 89. godine, oboleo si od jedne dosta komplikovane bolesti i osjećanje je, pretpostavljam, jače možda od nekih tvojih drugih muka kada znaš da nisi sam. Pa jeste, to je ono, kako se kaže u narodu, ko je zdrav ima hiljadu želja, ko je bolestan ima samo jednu da ozdravi, tako i ja. Na sreću, ova bolest je izlečiva, treba malo vremena, otprilike 4-5 godina, ali je banjsko lečenje neophodno. Bio sam jednom, sada nažalost po nekom novom zakonu ne mogu da dobijem banju, tako da bih se zahvalio svim ovim ljudima, pre svega našim gostima, Slovencima, Bugarima, Nemcima, koji su evo došli i ujedno sa našim ekipama iz Pirota, tačnije Spartaka i Dragoša, došli tu da pomognu meni da eto skupimo taj novac koji je potreban za banju, tako da bi se svima zahvalio, naravno zahvalio bi se i Tigru i Vodovodu i opštini Pirot i komunalcu, da nekog ne zaboravim. Škole su tu. Škole su tu, da, tako da, šta da kažem, hvala svima, eto, lepo je da u ovim trenucima koji su zaista, zaista teški, imamo ovako dobre ljude koji žele da pomoći. Sad, ja sad tražim način na koji da te pitam da bi mi to rekao. Kako je sudbina ove bolesti, o kakvoj se bolesti radi i šta treba tu uraditi da bi ti ponovo mogao da trčiš, da živiš normalno? Pa to je bolest koja se zove Guillain-Barré. Guillain-Barré napada nervni sistem, tako da su nervi oštećeni. I sada ta voda, ja se lečim u Ribarskoj banji, ta voda je dobra za te nerve, tako da je to jedini lek. Ja sam bio gore u banji i osetio sam tu drastičnu promenu, taj napredak zaista se osjeća. I jedino je to, znači, ta voda gore i ta banja. A, Bože moj, otprilike oporavak traje od 4 do 5. Sad zavisi kako gde. Dobro, ti imaš zdravstveno osiguranje, zašto ne možeš više u banju, šta je problem? Sad je to neki novi zakon, ja sam zaista sad, upućen sam, ali nisam, sad ne znam šta se tu izdešavalo, dobio sam banju, znači čim mi se to desilo, izašao sam iz bolnice i otišao sam u banju. Više nisam mogao da dobijem banju, po tom nekom novom zakonu nemam jednostavno pravo na banju. Kad boliš od ove bolesti? Pa im 2 godine i 4-5 meseca. Gde se ovde lečiš? Imaš svoje lekare? Gde, u Pirotu, u Nišu, u Beogradu? U Nišu sam se lečio. Išao sam privatno u Beogradu. Sad idem tu na kontrole u Pirotu i to je to. Još neke terapije osim u Pirotu može? Fizikalne terapije su to. Znači ja najviše sam radim, znači vozim biciklu, radim vežbe i to je to što ova bolest mi traži, znači... Imaš otežano hodanje, imaš? Da, da, otežano hodanje, akrofacija mišića, to je to što je jedini za sada problem i što ta bolest radi, znači napadne ti nerve, oni ne daju da cirkuliše krvi i dođe do atrofacije mišića, naravno. Sada smo u fazi da podignemo tu atrofaciju. Pratit ćemo dalje razvoj tvojeg lečenja i pokušat ćemo da ti pomognemo i u drugoj situaciji. Hvala vam. Želim ti svako da... Hvala.